Federalna služba bezbednosti Rusije je saopštila da je pribavila dokumente koje dokazuju da London koordiniše eskalaciju međunarodne vojne političke situacije. Glavna struktura koja se bavi koordinacijom podrivanja situacija kad je reč o Rusiji i zemljama ZND-a Direkcije za istočnu Evropu i centralnu Aziju pri Foreign Office-u. Kako se navodi u saopštenju FSB-a, ta direkcija je posle početka ruske specijalne operacije u Ukrajini transformisana u specijalnu službu sa glavnim zadatkom da se Rusiji nanese strateški poraz. To nije prvi slučaj da je FSB razotkrio obavešteno subverzivno delovanje Britanaca u Rusiji. Tako je u februaru ove godine na području Hersonske oblasti raskrinkana aktivnost Britanskog saveta koji je preko organizacija pod njegovom kontrolom prikupljao podatke u interesu kijevskog režima. Konkretno, utvrđeno je da je Britanski savet zloupotrebio ukrajinski izbjeglice u Velikoj Britaniji za dobijanje obaveštenih podataka preko njihovih bliskih veza u Hersonskoj oblasti. Zvanično, cilj Britanskog saveta je razvoj saradnje u oblasti obrazovanja, kulture i umetnosti između Velike Britanije i drugih zemalja, ali je u stvarnosti to samo paravan za rad britanskih tajnih službi. Istovremeno, Federalna služba bezbednosti je saopštila da je ukinula akreditaciju za 6 zaposlenih u britanskoj ambasadi u Rusiji zbog sumnje da su se bavili obavešteno subrezinim aktivnostima. Pritisnite subscribe ili pratite.